Provera krvnog pritiska, šećera u krvi kao i specijalistički pregledi svih službi Doma zdravlja na jednom mestu u Parku Svetog Save u Nišu. Opština Medijana i Dom zdravlja organizovali su drugi bazar zdravlja za sve građane koji su želeli da u kratkom roku provere svoje zdravlje. Najveća gužva bila je kod dermatovenerologa. Zašto baš ovde? Ili verovatno i druge štandove ćete dobiti? Pa i druge ću. I druge ću, a i zbog mladeža ovde jednog. Čisto da vidim da šta će da kažem. Baš je lepa ova organizacija, baš je dobro. Jeste bili na ovim ranijim ovakvim bazarima zdravlja? Pa retko kad. Sad sam videla pa sam svratila. Imam jedan madež pozadi na leđima, pa eto, čisto da proverim. A da li ćete ostale štandove da obiđete? Proverila sam i šećer i ovo pritisak. Tamo 5 minuta i kod jedne i kod druge sam se zadržala. Stvarno su divni ljudi, nema šta da se kaže. Dom zdravlja angažovao je najiskusnije lekare za ove preglede građana na terenu. Kažu da je interesovanje veliko i da prosečno na bazare zdravlja dođe oko 500 nišlija i da urade oko 1.500 pregleda. Ovo je akcija koja ima zadatak da sve ljude privuče, da dođu, da vide, da mogu s nama da kontaktiraju, da mogu s nama da razgovaraju, da im damo upute određene zdravstvene, da ih usmerimo gde da dođu. Vidite da su sve službe prisutne, od stomatologije do preventive, do ginekologije, do laboratorije, do sportske sa rehabilitacijom, do savjetovalište za mlade, do kožno-internističke, specijalističke, do opšte medicine. Faktički doveli smo ceo tim u jednom skraćeni mali dom zdravlja. U opštini Medijana kažu da su i do sada dobro sarađivali sa domom zdravlja i da je ovo samo nastavak te saradnje. Kontinuirano vodimo brigu o zdravlju naših sugrađana, s obzirom da smo mi najveća gradska opština, veliki broj je na našoj teritoriji. Brinemo, kao što ste rekli, ovo je druga godina, ovo će biti tradicija, tako da naši sugrađani mogu da računaju na svaku vrstu pomoći i opštine i našeg doma zdravlja i sve ono što mi možemo da pomognemo, da se uključimo kroz ovakve vrste aktivnosti. Praksa pokazuje da posle svakog bazara zdravlja više od 100 ljudi dođe na preglede zbog sumnje na neko oboljenje. Samo na mamografski pregled bude upućeno oko 30 žena.